Pozdrav za sve bivše, sadašnje i buduće kolege. Ja sam Boris Vojvoda i pokušat ću da vam ispričam neku moju priču vezanu za visoku sportsku školu na Starom Difu. Naime, pre nekih 10 godina ja sam radio u banci, u kancelariji za neku, da kažem, idealan posao za mene kao bivšeg sportistu i neko ko je ceo život u fudbalu, definitivno ne. Tako da sam tražio neki izgled iz svega toga i stvorio se u vidu visoke sportske škole. Upisao sam studije i, da kažem, na završetku tih studija, kad sam radio neki diplomski rad kod profesora Voje Milosavljevića, upoznao sam Aleksandra Smiljkovića, kolegu, i jednostavno došli smo do neke ideje, odnosno obojica smo radili u školama fudbala i znali smo da deca prosto tog nekog predškolskog uzrasta nisu spremna dovoljno motorički da bi se bavila konkretno sportom, tako da siguran sam da je to slučaj u drugim nekim klubovima i sportovima. Došli smo do ideje da napravimo, odnosno da osnujemo školicu sporta Sportić i jednostavno već 7. sezonu postojimo. U ovom trenutku u sastavu školice je 15 trenera, radimo na 4 različite lokacije u Beogradu i sarađujemo sa 8 privatnih predškolskih ustanova. Također imamo našu školu plivanja, to prilike izgleda ovako. Poruka za buduće kolege je jednostavna, nema neke filozofije. Probajte da radite ono što volite, dajte svoj maksimum, verujte u to što radite. Jednostavno u jednom trenutku će se karte otvoriti i siguran sam da ćete uspeti. Ovim putem bih voleo i želeo da pre svega pozdravim moje bivše kolege. Nadam se da su i oni pronašli svoj put. Želeo bih svakako da pozdravim profesora Voju Milosavljevića i da mu zahvalim na svesrdnoj pomoći i svakako želim visokoj školi da i dalje traje.